da li znaš da nije lepo bacati papiriću u travu? Jo, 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 gde hoćeš? Druga, tamo je pobjega. E, sad si moj, sad si moj, garo, garavi. Jo, jo, deko, deko. Sanice, nima mojne deko. Deko. Sad sam videla garo, garavo, kako odiš. Garo si videla, gde, gde si ga videla? Idi uhvati ga, idi uhvati ga, deko! Sad se neće da provjeli, gdje je taj nebaljavac? Jel znamo, deko? Dobro! Nastavak Dečije subote u dvorani Park, danas dečijom predstavom Vile i vilenjaci, pozorišna kuća, Obradu i dan iz Beograda. Sa nama je Tanja Milanov. U predstavi se radi o ekologiji. Šta će to naši mladi Aranđelovčani moći da nauče kroz vašu zabavnu i interaktivnu predstavu danas? Tako je, predstava Vile i vilenjaci je jedna moderna bajka koja edukuje decu o ekologiji, zaštiti životne sredine i reciklaži. Mališani će danas moći da nauče, pored toga što će se lepo zabaviti, moći će da nauče puno baš o reciklaži, o pravilnom odlaganju otpada, a takođe i o tome koliko smo mi svi odgovorni za zaštitu prirode i naše životne sredine. Moći će da nauče o tome da je planeta zapravo naš dom i da svi treba da brinemo o njoj. Nećemo previše otkrivati detalje iz predstave, ali recimo možemo u kratkim crtama da kažemo da će gara garavi malo da zaprlja šumu i šta će onda da se dogodi? Jeste, u predstavi glavni negativac je gara garavi. To je jedan nevaljali vilenjak koji prlja i zagađuje prirodu. A ima i jedan skriveni plan, to neću da otkrivam, devojčica Sanja koja mnogo voli prirodu zajedno sa drugarima i vilenjacima i mnogim drugim likovima koji se pojavljuju, čudesnim čarovnim likovima, uspeće da gari garavom pokažu da u stvari treba da čuva prirodu, a ne da je zagađuje. I vidjet ćemo kako će se na kraju sve to završiti. Sve o svemu, u predstavi ima jako puno lepe autorske muzike, jako puno komičnih situacija i deca će moći da učestvuju u predstavi i da budu i sami akteri predstave. Naše sve predstave su interaktivne, naše pozorište Hajde Obradu i dan, mi smo iz Beograda, zapravo bavimo se edukacijom deca u raznim, što se tiče raznih tema. Jedna od tema je i ekologija. I jako, jako volimo da igramo ovu predstavu, stvarno mislim da i deca jako dobro prihvataju, zato što njima je ovo zaista bliska tema i oni vrlo lako upijaju sva ta znanja. Nekako nama se čini da oni to sve već znaju, a mi ih samo podsjetimo. Šta vas je dosadašnji rad sa decom naučio o tome? Koliko su spremni da usvoje nova znanja, da se zabave i koliko su spremni da nešto promene? Rad sa decom do sada nama je pokazao da deca jako lako usvajaju znanja, ali pokazao nam je i to da oni dosta toga i znaju. I često se dešava da mi u toku predstave nešto naučimo i od njih, pa tako naše predstave ponekad u toku trajanja se i promene u zavisnosti od toga kako deca reaguju. Mi zaista volimo da radimo sa decom i ozbiljno i odgovorno shvatamo taj naš posao i naš poziv i jako nam je drago kad možemo da nekako doprinesemo tome da deca nešto nauče, evo konkretno u ovom slučaju nešto o ekologiji i zaštiti životne sredine. Jo, ko si ti? Ja sam vilenjak Zvonko. Ti si pravi vilenjak. Da, pravi vilenjak. Čekaj, mala, ja to moram da provjerim. Da pravim vilenjak. Ja to mogu da me presudim. Drugari, ovo je stvarno pravi vilenjak. Pa da. Otkud ti je ovde? Jao, Sanja. Ja sam se svojim prijateljima, vilenjacima, vidio u čarobnom ogledalu da jedino ti, samo ti možeš da nam pomogneš. Ja da vam pomognem? Da, da. Zašto vam treba pomoć? Šta se dogodi? A ponovo se u zemlju vilenjaka pojavio onaj nevaljali vilenjak Gara Garavi. Gara Garavi? Da. Ja znam ja Garu Garavog, čitao je meni deka o njemu. To je jedan veliki nevaljalac. Jeste. Prlji i zagađuje prirodu po ceo dan. Da.
A znaš šta Sana hoće, šta je Sana naumio? Šta hoće? Sana hoće da poseći svo drveće i šume. Svo drveće? Da! No, on je stvarno prefera. Drugari, mi to nećemo da dozvolimo, tako?